Каждая ночь, и как тонет мусан, снова постаю я в атак. Идем у те земле чаровне, с другарима забавне. Замисли могучности! Я мой санка, обижня и шла. Найсладже путовање, прича о стрпљењу. Дакле, ако идемо овом стазом све до врха, тамо ћемо затећи огроман камен који обасјан светлошћу изгледа као вилинска принцеза која лети кроз шуму. Неколико пута си то поменула. Знам, али стварно желим да стигнем тамо. Имамо довољно времена, Челзи, и много тога да видимо. Ali što brže idemo, to ćemo brže stići do kamena Vilinske princeze. Tačno, ali možemo i da razgledamo okolinu i uživamo u... kolibriju! Ja ću vas čekati kod onog panja. Kikirikiša i Džemka! Sada vam potvinje! Idemo! Imamo zabavu? Predstavljam vam pravo iz Slatkograda! Princezu okretnu bobičastu Barbie! Zdravo, Chelsea! Stižeš baš na vreme! Zabava slatkih parova samo što nije počela! Mi smo slatki par. A oboje nosimo po slatki par! Predstavljam vam! Mleko i gospođicu Keks! Predstavljam vam! Jagodičaste mede! Zabava slatkih parova je pravo uživanje. Na kraju krunišemo najslađi par u Slatkogradu. Možda će to biti braće Beli Slez, blizanci Višnjice, Kikirikiša i Džemka. Čekaj, gde je Džemka? Sad je bila ovde. Da li si je ti negde videla, princesa bobičasta? Ni traga od nje. Ali znate kakva je Džemka, voli da istražuje. Ali ne smemo da propustimo krunisanje. Hani, ja ćemo je tražiti s tobom, Kikirikiša. Stvarno, Chelsea? Učinit ćete to? Ali, šta je sa zabavom? Džemka nije mogla daleko da ode. Sigurno će se vratiti na vreme za krunisanje. Hajde, Kikirikiša, prati ove tragove od šlaga. Džemka je sigurno prošla ovuda. Vidiš li? Ostavila je svoje tragove od šlaga po čitavom hodniku. Hani, pojela si tragove. U redu. Znamo da je otišla ovuda. Pa, idemo za njom. Trebalo bi da se vratim na zabavu. Ali toliko toga još imam da vidim. Čekaj, šta je ovo? Čokoladna vrata! O, šta li je iza njih? Samo smo išli u krug. A i dalje ni traga od Džemke. Gledaj, to je Džemkin džem. Sigurno je u ovoj sobi. Vrata su zaglavljena. Ja ću probati.
rekao da je to uvijena slamčica u potoku od mandarine. Zidovi su od bombona, stubovi od korneta. Da, sve je to zadivljujuće, ali... Ali moramo naći džemku. Vezlimo niz ovaj potok i naći ćemo je. I hop, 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 hop. Hajde, jednorozi, neka ta kopita zaigraju. Hop, hop, hop. Da li kasnim? Da li je vreme za moj mađioničarski trik? O, zdravo, prinče Noto. U stvari, nisam planirala da na zabavi bude mađioničarskih trikova. Pa, imaš sreće, slobodan sam. Čak ću te pustiti i da virneš. Izvešću trik, povuci stolnjak. Uvežbavao si to, zar ne? Naravno. Moka čokolada! Tada! Može mala pomoć? Pitam se, gde li je džemka? Mrvice hleba? Sigurno su džemkine! Sigurno je bila tamo! Ali kako da mi dođemo do gore? Kolačić! To je mekano mesto za nas! Spremni za skok? To je kolačić trambolina! Možemo da skočimo do mosta! U redu, radit ću to! Za džemku! Da! Učini to za džemku! Jedan, dva, tri! Uspeli smo! Wow, ništa od ovoga nisam videla do sada. A ja bih samo voleo da vidim džemku i sve nas na zabavi. O, da, propuštamo zabavu. Na trenutak sam zaboravila na to. O, evo još nekoliko mrvica. Pratimo ih. Okret, okret. Okret, okret. Kako si to uradio? To je jedan od mojih brojnih trikova. Evo još jednog. Trik sa izvlačenjem zeca i šešira. Hajde da malo razmislimo o tome. Nema vremena. Kiwi šlag banana. I to brzo. Ne smem da gledam. Hej, ja nisam zec. Idemo li, princezo Bobičasta? Wow, čitava istorija šećernog zamka i slatkograda. Ovo traganje za džemkom je bilo baš zabavno. Jeste, ali voleo bih da je nađemo. Hoćemo, Kikirikiša. Izgleda da možemo da idemo samo gore. Polako. Znaš šta se desilo prošlog puta kad smo otvorili vrata? Biću pažljiva. Šta je bilo, Hani? Džemkina mašna, sigurno je ovde. Jesam! Džemka! Tražili smo te! Bila sam tamo i ovde, i svuda! Pa, baš tamo smo te i tražili. Ako požurimo, stići ćemo na zabavu. Nema veze, možemo da ostanemo još malo. Ovaj neverovatan zalazak sunca zaslužuje to. Krunisanje najslađeg para počinje za nekoliko minuta, a Kikirikiša, Džemka i Chelsea još nisu stigli. Ja, veliki Noto princ mađioničar, stvorit ću ih ovde! Samo napred. Važi. Bombon, pop, pop, čiribu! Hej, uspelo je! Svaka čast, Noto. Ja bih rekao da su tamo negde vrata kroz koja su prošli. Vreme je za krunisanje. A ovogodišnji najslađi par su Kikirikiša i Džemka. Čestitam. Hvala. Hvala. Žao mi je što si propustila zabavu, Chelsea. U redu je. Našli smo džemku baš na vreme. Osim toga, da smo odmah došli na zabavu, toliko toga bismo propustili. Naprimjer, potok od mandarina. Kolačić trambulinu. I most od slatića. I zalazak sunca od pomoranđe. Ne jedi krune. Barbie, da li si videla ove ptičice? O, tako su slatke. Jesam.
spremna za polazak? Ne moramo da žurimo. Još toliko toga treba da vidimo. Uloge tumačili Milena Živanović, Andrijana Oliverić, Marijana Živanović-Čubrilo, Sofija Juričan, Peđa Damljanović i Milan Tubić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Za Minimax produkcija Studio.